Pre otprilike dve nedelje razgovarali smo sa njom o vežbanju trudnica i taj naš razgovor izazvao veliko, ogromno interesovanje među ženama koje su u drugom stanju ili imaju veze sa trudnicama, tako da su zaista puno pitanja i stigla, no mi smo već odredili temu za današnju emisiju. Jesmo rekli da ćemo nastaviti razgovore o vežbanju žena tokom trudnoće, ali ovaj razgovor će biti posvećen ženama u menopauzi. Robert će najaviti našu gošću i krećemo odmah sa pričom i savetima. Da, tu postoji određena specifična stanja, naročito kod žena koje iziskuju poseban način ili režim ishrane ili mirovanja, pa će nam Marina Vujić, instruktor vežbanja, reći kakve su to pravila koje moramo da poštujemo, odnosno žene koje će vežbati. Marina, dobar dan i dobrodošla. Zdravo i dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Puno interesovanja si izazvala zaista onom pričom o trudnicama i vežbanju u trudnoći, no ipak ne smemo da, rekli smo da ćemo nastaviti tu priču, ali ne smemo da izostavimo žene koje su u menopauzi ili pred tim segmentom svog života. Mnoge ne znaju šta to zapravo znači i šta vežbanje znači žena koja je u menopauzi. Da, biološki sat otkucava, međutim ne bi trebalo da se pasiviziraju. Da, energija je tu. To je nešto što je važno. Po nekoj, ajde, ženskoj logici, čini mi se da ta energija koju bi vežbanje trebalo da održava, da će ženi lakše proći. Da. No, ajde da čujemo stručnjaka. Pa, mislim, to je period koji je, to nije bolesno stanje. To je apsolutno normalan jedan tok događaja u životu svake žene. Otprilike se javlja posle 40. godine kada nivo estrogena opada. Estrogen je hormon koji dosta ima veliku funkciju u telu žena. Žene, da. Odnosno, utiče na sve te procese koji su. E sada, znači, znamo drugačije se kaže menopauza ili ti klimaks. To je sada sve individualna stvar. Otprilike možda traje 5 do 10 godina. Od 45. 6. godine pa do 51. 2. I opet kažem, sve zavisi od nasleđa, načina života jedne žene, ali može prilično da, u priličnoj meri da poremeti jednu ženu ukoliko se ona adekvatno ne pripremi za taj period koji dolazi. Tako da tu postoje razni simptomi kao što je promjena raspoloženja, gojaznost, povremeni napadi, vrućine, depresija. Da, možda se žena brže zamara, gubi energiju ili već gojaznost, ne znam što može da se desi. Loša koncentracija. Da, ali čini mi se zadovoljna, zaljubljena žena koja uredno vežba i posvećuje se sebi i svom telu. Lakše će biti za sve. Je lakše to proći. To jeste, pa upravo tako. Fizička aktivnost je jako bitna u tom periodu, jer upravo umanjuje sve ove simptome koje sam sada navela. Koje su uobičajeni, tako reći. Uobičajeni, da, da, za taj period. I te simptome mi ne možemo izlečiti, ali recimo možete vi umanjiti lekovima, recimo, te simptome. Naravno, ne na svoju ruku, nego uz konsultaciju lekara. Ali je bolje rješenje odlučiti se za neki vid fizičke aktivnosti. Prirodni. Da. Uvek je bolje takvo rješenje nego, recimo, lekovi. E sada, koje su to fizičke aktivnosti? To su uglavnom aktivnosti koje ne iziskuju neki veliki napor, kao što je, recimo, plivanje, vožnje bicikle, lagane jogin. Da, lagane trčanje, to je naj... U suštini, aerobno vežbanje. Neki vid aerobnog vežbanja. To je, recimo, da kažem, moja preporuka. Jer dosta ima prednosti. Koristiti svoje telo za svoju funkciju. Upravo tako. Da, biti vitalan, to treba reći. Pa da, aerobno vežbanje, u stvari, to su, ima vrste fizičkih aktivnosti kao što je fitness, aerobik, koje može žene da rade kod kuće ili u nekom fitness klubu. Dosta ima prednosti. Da, ti si, izvini, prekidam te, ali ti si pokazala vežbe koje bi žene mogle da rade kod kuće. Jeste, kroz prethodne, da kažem, emisije pokazivali smo vežbice koje mogu raditi.
Znači, ono što je najbitnije je spasiti ceo svet od ženske psihe kada je u klimaksu. Upravo tako. Da, što je najopasnije, to se vrlo često dešava. Tempira na bombu. Upravo tako. Da, panika koja se među ženama javlja. Tačno tako. Ali eto, ta vrsta nekog averobnog vežbanja ima dosta prednosti. Znači, štiti srčani mišić, jača celo telo, odnosno izdržljivost i snagu mišića, pomaže kod regulacije holesterola, onda povećava pokretljivost zglobova, jer menopauza također smanjuje pokretljivost zglobova, odnosno utiče na koštanje. Priprema telo za... Da. Na košti malo više sistem. Godina. Da, upravo tako. Da. Za odlazak u penziju. Da, otprilike telo da se odmara. Da kažemo, da. Ali, dopada mi se sad ovo sve što si rekla i samo ćemo da pratimo, Robert i ja kao i uvijek što pratimo, interesovanje naše publike za određenu temu. Da. Čini mi se da će ova tema izazvati veliko interesovanje, tako da možda ne bi bilo loše da spojimo Marinu sa praktičnim savjetima, doktorku Ljubinku koja također dolazi... Da, koja je povezana sa... Povezana, da, da, ali je integrativna medicina, da, znači da. Klasična i tradicionalna. I možda psihologa koji bi sa psihološke strane objasnio to bi bilo celu priču. Kako se to može da... A, da. Jeste, jeste, ovo je stvarno jedna neiscrpna tema. I definitivno. Pa i verovatno će se gledateljke zainteresovati da pa ja. Više čuju možda dakle, o tome. Ali s obzirom da nam se za prošlu temu trudnica javljale mnoge mame, trudnica, da. Sikirajući se za svoje čerke, jeli, da će proći onako. Mislim da smo ih sada matirali malo ovim potezom jer je ovo u stvari vreme njihovo. Dobro, onda ćemo eto, kroz dve nedelje ponoviti. Ponovo dati određene informacije za to. Marina, hvala ti. Hvala zaista vama. Bilo uživanje čuti ovako dobre i prave stvari za žene. Apsolutno. Hvala ti puno i jedva čekamo dve nedelje kad nam dođeš šta si novo smislila. Hvala, hvala. Vidimo se. Vidit ćemo se. Vidimo se, naravno. Ono što sada sledi je muzika, jel tako? Idemo opet po izboru režije. Uvek nam ulepšaju dan. Meni bar. Iskreno.